Evo na periferiji grada smo našli i ovu poslastičarnicu Istanbul Lokum. Pa hajmo da isprobamo neke od ovih jako zanimljivih kolača. Ja sam ovdje odabrao više različitih kolača, imamo neke sultan, kako se već zovu, rolnice, imamo ispod jednu baklavu i imamo i ratluk. Ajmo prvo da krenemo od ratluka. Ovo je neki beli sa, mislim da je ovo čokolade i pistaći. Neki su sa laticama ruža, neki sa bananom. Kao da sam u Turskoj. Ima i ovakvih nekih. Imamo i baklavu sa malinom. Do sad nisam imao prilike da probam sa malinom. Ja se uvek bunim, odnosno kažem kako su baklave preslatke, pune šećera, ali iskreno ova od maline je baš onako drugačija, sočna, ima kiselkastu notu, nije previše slatka, ovo je već baklava za mene. Posle ovog šećera ima da mi bio u 200. Ovo je neka s ukusom, nisam siguran da li je ovo kakao, kafa. Ja stvarno ne mogu više. Previše mi je.